Ona mu se na samom početku dopala. Filip Car priča sa Stefanom Karićem kako ga Dalila Dragojević više ne zanima i kako mu se smučila. Da li radi iz inata? Ne zanima me. Ja mogu da pogledam i da prokomentarišem, ali me ne zanima. Meni se ona toliko smučila, toliko me je razočarala. Ja kada bih rešio to da napravim, ja bih je toliko omalovažio, da bi rekao, hajde vožnja, ali ne pada mi na pamet, ne želim te ni napolju. Meni se ova Ana dopala kada je ušla, ali što i to, nepotrebno, rekao je Filip Car.